dobro, sad hvala Bogu ušli smo tu u Evropsku uniju, ali to što vredi za nas, ništa. Pa mladi najvjerovatnije će moći, ali za dve godine, možda za dve godine, ali to treba čekati. I to ko zna engleski ili zna neko završio fakultet neki nešto. Ako ima 6-7 razreda, to od toga neće biti ništa. A Romima? A Romima pogotovo ništa, neće biti ništa. Za Romi jako težak će biti u Evropskoj uniji.